Vai lá. Aj, duvaš, šta će ti? Evo, duvaš. Ajde, opet da toneš. Pa nismo imali, dali smo mu srce. Odlično. Bate. Zapio ko bih. Priklon. Ej, nismo sinoć radili, ništa ima snimci. Da, nismo ništa radili, ima snimci. Treba neko samo staviti timelapse. Ali zikica se kupa s pivom. Tuši ovako. Ni to nismo radili, i ima snimci. Ti pojede, dogovor bio da delimo. Na grlas i na to. Sve znate, sve ko ne znam. Trebamo snaga posle da vozi. Zikice kaže da ti je bilo to jedan polje. Nije to da pravilje, nije to da vožnje. Pa dobro, valjda će već da bude, znači se da smo. Dobro, moraš da uvedeš, predstavi se ko si, šta si. Ujebote, čekaj, stani. Paša! Vidiš, šetaj bre malo. Čekaj da smislim, stani. Nikola, došao sam s Pašom, Paša došao sa mnom. Jes. Čekaj da smislim, jebote. Čekaj, dobro, ovo će sečeš. Napunili smo Kragujevac. Moje ime je Nikola Bradović, počeo sam da driftujem 2019. godine u Srbiji u SDC-u, pa 2020. počinjem u street klasi da vozim i bio sam šampion 2020. Posle prelazim u 2000. u street klasu. Čekaj, k***a. A? Jesi. Poštovanje. Ovo idemo direktno u kanal. Okej, idemo. Moje ime je Nikola Obradović, počeo sam sa driftom 2019. godine u Srbiji u SDC-u. 2020. godine otvara se street klasa, počinjem da vozim tu i postajem šampion. Posle toga morao sam da pređem u pro klasu, kupio sam auto dobro poznati od drugara Zeke. Od mog Paše, da. I u 2021. završavam na trećem mestu u pro klasi. I sada, posle kraja sezone, Zeka je zvao da dođem ovde u Krško da se vozimo. Normalno pristao sam i evo nas, sada smo ovde. Pašo. Došao i Paša. Gde da sednem, ja mogu ja kod tebe ovde? Možeš slobodno. Jao. U glavi se. Jel vam rekao Paša da smo u Sloveniji, jeste? Mnogo mi je drago što je došao i što me poslušao da bude danas ovde i da malo doživi to van granice, što bi rekli, jer potpuno je drugi nivo i vožnje i trka kompletnih, a i staza je dosta tehnički zahtevna, tako da mu je odlična prilika i meni i njemu da jednostavno naučim auto, pošto on je kupio auto nov, ja sam kupio, tako da imamo dosta problema sa navikavanjem, ja malo više do duše. Ali eto, danas smo tu, Paša malo nervozan, sinoć je malo popio koju više, ali dobro, u principu, dobar je. I to je za ljude. I to je za ljude. Kad smo već kod privikavanja na kola, evo, imali smo i nekih malo izletanja, lomili felne. Neki su pre uletali u seno, a sad neki lome felne, tako da... No, isto mesto, to je bitno. Isto mesto, da. Samo što nisi imao seno. Da si imao seno, otišlo bi više od felne. Da. Ali dobro. Uglavnom, mnogo nam je lepo, atmosfera je divna. Ekipa je super, tako da očekamo dobru zabavu, pa ćemo da vidimo. Možda i nešto uradimo, možda i ne uradimo. Ko zna? Kako bude? Vidjet ću. Ako budemo bili raspoloženi, dobro je, u principu bit će dobro. Pa
šta, ja kao nabeđeni glavni mehaničar, poslušnost je otkazala, niko ne sluša, svi teraju po svome, problemi koliko hoćeš, bez potrebe, a? Koji problem? Pa problemi sa gumama, sa, uopšteno sa tim gripom, sa dopumpavanjem guma, da je neko to pričao da treba na 3-3,5, svi se smeli, nažalost, ipak mora tako. Miloš malo neće da sluša, tera po svome, efekta nema tad i sve gore, da bi pri kraju treninga malo nešto i poslušao i uradio, pa danas će da vidimo, trebalo bi da bude bolje. Sve u svemu nije loša atmosfera, dobra, društvo dobro, s te strane sam super. I to mi je drago. Neki plasman nešto, kažem nešto, mislim, kako da mi ne teramo njega da on sluša? Pa bre, ne očekujem plasmana, ovde smo došli više da se družimo i da se, ono što kaže, izvozamo i da malo i upozna taj auto, da, pošto nije imao prilike da ga vozi na ove staze, to je jedino u Grembahu što je bilo, i to je bilo isto prvi put, i tad se nije znalo za te gume, koliko da se pumpaju, šta, kako. Ali ne očekujem, očekujem lepo vožnje, što kažeš, lepo se druži, se lepo završi to da nema nekih problema. Ne vidim da ima. I si zadovoljan treningom, znači? Pa jesam, ono, sami start je bilo to malo, znaš... Agresivno? Pa, bilo malo agresivno, malo nervoza, bez potrebe. Znači šta, neće ovako, ajmo probamo ovako, ajde ovako, malo je tu ga malo više silo, malo ga više kido, bez potrebe. Tako da se to posle ispostavilo, te gume na tri. Dobro je, sad ćemo na 3,5 da probamo. Gde tu ima efekta i, nažalost, mora gas. Nema puštanje gasa. E, tu malo. I onda tu je malo, to je ta razlika između auta. Ovaj auto je, znači, od BMW-a i širi i kraći, koji zahteva mnogo veći ugao da bi on išao kako treba. Inače, suprotno, on samo se ispravlja, gripa ima koliko hoćeš. Što ono kažu za sve pare sa PDV-om, ali danas, ba, bit će to dobro danas. Biće to dobro i živci u fioku i gaz. I tu ti zjebe, i ti ovde oči dođeš, i tu ispraviš. Desno tamo, ne levo. Ideš u levo, to je što ja bude tamde, u levo, izmanjuješ u desno i bacaš ga tada dobri. Sad gubiš sve. Pa, vidiš, desno tamo. Kako ti si išao sa emo, isto. Ti si vamo. Evo, šta ćeš vamo? Vidiš desno tamo. Tamde, tamde gde ga povladiš, ti dobijaš luk. Ne, ti ga zamaneš onda levo, pobegneš desno, bacaš ga, ti gubiš kompletno. Ili gađaš osam tamo ili izletiš ovamo, sveća nema. Razumeš? I ovde, ovde, kad si god pustio gaz, ti si zakačio ovde. A tu pustiš gaz, hoćeš da ga voziš, nema s njim vožnje, sanjka ga, ne. I odavde, kad tu ošrapiš, dobro sve dobro, čim tu olabiš ti izlečiš ovde. Samo tako može, da zato ne može. Znači ne pusta, on ovde ne pusti, jel ovo... I ovo ti više nije ovaj jasno. To ti je bilo pre, ovo ti sad. I ona nema da ga možeš pustiš na ručnu da ga produžiš, ne. Samo da gazi da produžavaš ručkuj i slobodno ugao. Zaključaj ga. Zaključaj ga i tad mu diriguj gasom. Gasom ga diriguj se. A ono kad zamanaš tu i ovde popustiš ti znači. Odlodeš ti znači i biješ po ovom ruku. Bez potrebe. Samo desna čara. Ti desna. Gasom. Tu olabiš mi gaz, ti si dekstav. Ono što sam ja, kad sam ja probao, kad vidite šta sam probao bio. Znači idem i čim olabim, meni on kompletan, cijel ide ovako. I tako i tebi je, odlazi sad. Kompletan, ali čim olabiš i nemaš brzinu. Ovdje kad se ukrenu, nisi mu brzinu. Ja ne znam onda što je ono pada, ono treće i onda isto. Kad vidiš onda. I odlazno ovdje krepi, top, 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 i onda ga kao nešto namestaš, i onda ga onda opališ, sve ga opališ. Ništa.
pališ od ondi i onda možda ga mrzneš u drugu. Dobro, dobro, drugi gas, ali ne pustiš gas. Ono, moraš da ga zezaš u gasu. Ako se zapomni ti iz grunda, ne izgledaš od ondi. Svaki koji ima tebe tiba i neki treba ponovno me, on ga odšlati, da ima, da ga ovo je gas. Ne izgubi brzinu. Čim izgubiš brzinu, gotovo, ti si ovdje izgubio brzinu, zato si verovao. Ti nisi imao brzinu, on ima snagu, nisi imao brzinu, za malo nisi imao brzinu da on može do svoje da ga izgura. Znaš, on izgubi brzinu tu, čim izgubi brzinu gotovo. Da si sad ne vjerujem kao je to gotovo. Jel ovdje kad uđeš, ne znam koliko šire, ali samo ga ti prijapaciš tu, da ga može izbaciš ovamo i pazi sad, kad ga izbaciš tamo, pa ga izbaciš ovdje, ako ideš ovdje dalje, ti ga lakako slišiš, a kad ga izbaciš odavde, ovdje kad ga izbaciš, tamo tu protivno slišiš.